Moja babola teniska priča. Iskreno o sebi. Ja se zovem Bogdan, ali svi me od malena zovu Boca. Ne znam da li sam ime dobio po mom pradedi Bogdanu Buharici ili po narodnom junaku Ljutici Bogdanu, ali znam da sam dobio nadimak u bodljikavom ježu zbog svoje kose. Rođen sam 19. marta pred početak proleća i oduvek sam voleo taj period dugih toplih dana koje sam provodio igri sa decom ili na teniskom terenu. Upravo tako sam zavoleo tenis više od svega. Treniram tenis već 8 godina. Registrovan sam za klub Crvena zvezda i moj trener je Marko Savić. Imam i mnogo drugara iz kluba, ali prava istina je da volim teniske mečeve ne da bih pobedio, nego da bih izvukao ono najbolje iz sebe. Nekad mi uhvati trema, noge mi se ukrute, a ruka mi se stegne i tada znam da moram da pobedim svoj strah. Najstrašnije je kad mi srce lupa kao ludo, a treba da pogodim prvi servis. Onda pokušam da zamislim kako sam dobro servirao u nekom meču i pustim ruku. Znam da je tako u svakom sportu, ali ipak tenis meni poseban, jer osim protivnika imam i tog malog uplašenog dečaka u sebi. Iz svakog meča, iz svake teške situacije, pokušavam da izađem jači i bolji, jer kako je Rocky rekao, nije važno koliko jako udaraš, već koliko god jako da si udaren, da možeš da ustaneš.